Tá vivo. A jara ne mogu si upčekaj, jebo. Kretim da piša, kada nije rođo do meni ovaj moru. Namjerno, hajde. We'll be right back.
vidio luđaka, majke. Ona izgleda pijan, povuko ručnu onaj levat. Ova mi se izvinjava, kaže, nije rođa do mene. Jan. Šta je ono radi? Povuk dala. Povuk sam išao iza njega, dva metra. Ja sam i ručno mi nožu. Ja sam. Ja sam odmah bio iza tebe. Ja sam vidio, rekao, sad će ga pao. Levat mu ručnu povuku, znaš. Hoće da pijana guzica, hoće da piša. Ja konja jebote. I šta sad da radim?